Gospodine predsjedniče, posljednje aktivnosti ovdje u lokalnoj samoupravi na neki način pokušavaju da obezbede da što sigurnije, što mirnije uđemo u završnicu ove godine, ali to je da tako kažem ono da posejemo prvo zrno da bi u narednoj godini bilo bolje. Međutim, sticaj mnogih okolnosti govori drugačije, jer očigledno da u posljednje vreme malo toga zavisi od vašeg načina rada, vašeg načina razmišljanja i tako dalje. Ja ću zbog toga početi od ovog posljednjeg. Vi nastojite da osluškujete svet, da pratite zbivanje u svetu, da sve ono što je dobro prenesete ovde, i iz tih razloga je opština Pirot do sada i dobila brojna priznanja, upravo to da je opština koja ume da misli, odnosno koja uspeva da obezbedi sve ono što je značajno, a radi moderan svet. Nedavno ste bili u okviru ABR-a kao delegacija Euroregiona Nišava, koja služi za primer u Srbiji. Bili ste u Liježu, pa ću odatle da počnem. Koje su to saznanja tamo, evropska, koja mi možemo ovde da primenimo, odnosno šta je od svega toga tamo nama već poznato, već viđeno, kako se to kaže? Ja moram da prvo da kažem, ta asocijacija Euroregiona koje smo mi sad pristupili još prošle godine zvanično, gde smo pokušavali da se uklopimo već nekoliko godina, i normalno to ne ide baš jednostavno, dosta teško ide, jer ta evropska administracija i način funkcionisanja poznat je da je on jednostavno spor. Tako da, ipak, da kažem, uspeli smo i da ostavimo sve ono iza nas što se dešavalo i na koji način smo sve pokušavali, ali jednostavno uspeli. Sad smo postali članovi skupštine, znači dve osobe su postale članovi skupštine, gde smo stekli pravo da glasamo i da budemo birani i da biramo. Stekli smo pravo jednog člana u izvršnom delu, gde je gospodin Tošić tu. Znači, ušli smo praktično u sad glavni sistem ABR. Pored toga što smo zvanično to ušli, mi smo napravili velike i ogromne kontakte sa glavnim i vodećim ljudima te asocijacije. Jedno od, da kažem, sadašnje koje smo zadnje, sad kad smo bili u Liježu, pošto se to održavalo u Liježu, dobili neku vrstu uveravanja koje je direktno na skupštini saopšteno, da do sada ulaganje koje su sva sredstva ulagana u evropske regione, kojih ima, hvala Bogu, dosta, tu su najviše koristili Španci, Francuzi i tako dalje, znači oni koji su bili bliže i bliže kolaču, oni su ga najprije sekli. Dobili smo, znači, praktično uveravanje da ćemo da mi u narednom periodu budemo više posvećeni kao Balkan. Znači, da se jugoistok polako počne da se razvija, odnosno da euroregioni prepoznaju potrebu za finansiranje u tom delu. To je jedno, i drugo je da čak postoji jedna mogućnost da se napravi jedna vrsta asocijacije euro-Balkana. Znači, u sastavu euroregiona svih, znači, bila bi jedna asocijacija koja bi okupila ovaj deo ovde, i gde bi možda najvjerojatnije bilo sedište i Pirot. To bi za nas značilo više nego ovo sve do sada što smo radili, to je jedno. Na samoj skupštini je bilo rečeno koliko je to bilo sredstava, koje su zemlje sve to trošile sredstva, na koji način i tako dalje. Praktično jedan bilans, jedan završni račun, gde su, znači, troškovi iskazani, šta je sve urađeno i tako dalje. Što je jako lepo začuti, u svim tim zemljama je stvarno toga mnogo, mnogo urađeno, pogotovo u pograničnim delima gde je uvek bilo ono granice kao neka prepreka, neka barijera, i praktično na ovaj način se to mimoilazi, praktično gubi se i stvara se jedan novi svet, jedan novi način života gde praktično nema granice. Nadam se da će to biti i kod nas u budućnosti, pogotovo ako uspemo da uđemo u sastav Evropske unije, gde se onda stvaraju još veći mogućnosti, još veći fondovi i tako dalje. Način do sada kako smo mi radili u prekograničnoj saradnji, a toj asocijaciji je jako dobro poznato.
i tu su sve pohvale, tu su sve pohvale za onaj rad koji smo mi do sada uradili, jer čak smatraju da u okviru prekogranične saradnje da je možda opština Pirot jedna od najviših koja je nešto uradila. Sve to, znači do sada onaj trud i rad, kad recimo saberemo neke cifre do sada koje su odrađene u prekograničnim saradnjama kroz raznorazne projekte, zvali smo ih ogledalo projekti, ne znam, oni se uvijek nekako dobiju neke nazive, ali nije bitno njihov naziv, bitno je da smo, znači, ostvarivali neka sredstva i da smo ih ovde plasirali i da smo ovde izgradili. Kad se vratimo unazad, počeo od hale i tako dalje, svih tih dešavanja, izbivanja, sve te izgradnje, mi možda kažemo da smo do sada negde oko 3 opštinska budžeta, možda i više od 3 budžeta, uvukli i dovukli sredstava praktično iz Evropske unije, delimično, ali to je vrlo mali deo, jedan koji je i naše učešće same opštine, znači učešće budžeta, učešće građana, ali 90% recimo je sigurno to što je iz Evropske unije, što je za svaku pohvalu. I mi, pogotovo sad u ovoj situaciji kad nemamo neke druge izlaze, gde je na neki način već i poznato da u narednoj godini od strane Republike Srbije, vlade Srbije, opštini Pirot biće uskraćeno negde za 300 miliona, možda i više od 300 miliona. O tome ćemo kasnije pričati. Ono znači, što... Ali sad moramo da jurimo ka tome da to nadomestimo na neki način. Znači, kako ste vi procenili, šta će se tamo desiti, odnosno raspisat će se konkursi, kakve su mi šanse? Mi imamo već spremnih 5 projekata za koje moćemo konkurisati, to su iz oblasti infrastrukture, iz oblasti kulture, iz oblasti sredstava, kao što su recimo nabavka opreme za vatrogasce, vozila i tako dalje. Znači, nekoliko projekata, vidjet ćemo od toga svega šta ćemo ostvariti, ali nadam se makar od tih 5, makar bit ćemo zadovoljni sa jednim ako prođe, jer je konkurencija ogromna, a nadam se kako smo do sada u ovoj našoj prekograničnoj saradnji radili, da ćemo tako i buduće raditi i sa ovima i da ćemo ostvariti nešto. Da li ste tamo mogli da saznate kada bi trebalo da se raspišu konkursi? Pa konkursi bi trebali da se raspišu negde početkom naredne godine. Ovdje. I mislim da će to biti ili februar mesec, ili sam mart kada su oni najavili dolazak ovde kod nas. Od ta 2 meseca pretpostavljam da će biti to raspisano. Na kraju, kad god je da budu, bit će, mi ne možemo na to da utičemo, ali jednostavno mora da sačekamo, jer smo spremili projekte i, znači, konkurisat ćemo, aplicirat ćemo, jednostavno, pa ćemo da vidimo na kraju šta će biti. Sad se vraćamo. Nekako, baš u vreme kada ste vi bili tamo, ili možda neki dan ranije, vlada Srbije je prvi put ranijih godina se to čekalo, čak se ulazi u narednu godinu, objavila neku projekciju budžeta za narednu godinu. Ta projekcija lokalne samouprave nije obradovala. Da, baš je tako. Mislim da, vidite, sve mere koje lokalne samouprave u prethodnom periodu su donele, jer se to i tražilo od lokalnih samouprava, da nekako omoguće i da olakšaju građanima, da daju im neku vrstu, da kažemo, stimulans kroz neke aktivnosti, kao što je to recimo prevoz starijim licima i šta znam, trudnice i tak podstica i raznorazni. Sad kad to pogledamo, to smo mogli onda da odradimo sa onim budžetom kakvim smo imali. Ako sad gledamo projekciju narednog budžeta, gde ćemo biti uskraćeni sa preko 300 miliona, sad i ja postavljam... To se tiče transfera i još nekih drugih. I nekih, mnogih drugih. I onda plus toga i zabrana na raznoraznih finansiranja, ne možemo da finansiramo u poljoprivredi ovako, ne možemo onako, ne znam, nija više mi, i meni samo me pravo da kažem, nije ni poznato više, jer ja više ne znam ovo šta se dešava. Znači sad, praktično sve ono što smo dobro doneli i što smo svi pozdravili kao dobru stvar, bit će neka vrsta kresanja, smanjivanja i tako dalje. Jer ja vidim jedini način tu da se možemo uklopiti, da donesemo opet neki realan budžet. Govorim o nezavisnim sredstvima ako ih ostvarimo. Ono je uvijek pod uslovom, ako ih ostvarimo u prekograničnim saradnjama,
u euroregionu ili to Beograd. To je sve pod uslovom. Znači, to je sve pod uslovom, to ne možemo da tvrdimo da će biti, ili može biti, može neće biti. Ali ono što je izgledno, ono što je realno, to moramo prvo da skockamo. Sad, pazite, imamo jednu situaciju koja je vrlo apsurdna, imamo mesne zajednice. Te mesne zajednice normalno pokušavaju da se organizuju, da prikupe i sredstva, da učestvuju u nečemu, primjer radi za neku ulicu i tako dalje, da 20, 30, 50% koliko ko može da se kupi i ostatak ide, znači, opštine Pirota. To je jako dobro. Sad ta sredstva koje oni prikupe kao mesna zajednica moraju da uplate opštini u budžetu. Građanska sredstva koje su oni dali treba da uplate opštini u Pirot, jer ne mogu da ih drži na računu kao mesna zajednica. Zašto je to tako sad ako napravimo analizu? Znači, analizom bi se došlo do toga da sva sredstva, odakle god dođu, treba se prikažu u budžet, da bi budžet izgledao velik i da kažu gospoda iz vlade, evo mi lokalne samouprave imaju par. Mi nismo imaju par i tako da. To je jedan od načina koji radi. Zašto to? Ne znam. Vi ste sad u jednom periodu kada se pravi projekcija. Kada ste krenuli, ovoga nije bilo. Sad ćete morati u nekim stvarima da reterirate i na koju stranu sad ide. To je ono kad u porodici imate malo para pa ne znate gde je pre. Vi ćete sad morati neke stvari da smanjujete. Pravo da kažem, mi smo, pogotovo ja u razgovoru sa predsednikom opštine Vladanom Vasićem, svi su ostali dobili, da kažem, jedan zadatak da naprave sami projekciju budžeta. Svi načelnici i tako dalje. Ne znam kako će to da izgleda. Svaki ima svoje viđenje, svi su oni svesni toga, ali ako je nešto dobro i ako je nešto dobro funkcionisalo, svi bi da ga ostave, ali sada u ovom slučaju nema para. Tako da ja jednostavno najradije bi, ako bi to mogo da izbegnem, a ne mogu da izbegnem, moram da učestvujem u tome. Jer je takva situacija. A šta ćete vi lično, recimo, ono, to je kad... Pa mislim da lično mogu da kažem da od svega po nešto skresati pare. Da dođemo do one cifre. Procentualno? Procentualno. Ili realno, gledano, ajde, ovde ćemo, primjer radi poljoprivreda. Ne, neke stvari ćete morati drastično smanjiti. Da li je to infrastruktura, poljoprivreda dat, ovo vam je dat nalog. Tako, i infrastruktura, građevinski objekti i tako dalje, uopšte, građevina i tako, ulaganje. Kapitalno, to znači od toga nema ništa. Oni su objavili štednju, da li je ovo štednja? Ovo nije štednja, ovo je udarac na lokalne samouprave, a ranije zna se šta smo govorili. Lokalne uprave, centri. To je na jedan način, hajde mi gore da pokurimo taj budžet. To da zatvorimo taj neki manjak koji se u toj njihovim procenama koji se javio, a to nije malo, to je milijarde evra. Sad oni gledaju sebe to zatvore. A dole? Šta dole? Daj da osiromašimo siromašne opštine. Ja sam cilj je da svaka opština samostalno finansira. Da bude ona država u državi praktično na neki način. Pod uslovom da ta sredstva s kojima raspolaže, da ih pametno, domaćinski raspodeli i uloži. Da budu na usluzi svim građanima. Šta mi dobijemo sad u ovom slučaju? Jednu tešku centralizaciju. Tešku, koja nikada do sad nije toliko bila. Ja sam čuo da će skoro jedna četvrtina budžeta da vam bude manje, negde oko 380 miliona. Pa moguće, ja ne mogu sad u ovom trenutku, ni oni još uvijek nisu sve podatke izneli. To je sve moguće. Najpre bi bilo to govora oko 200 miliona, pa onda 250, pa evo sad i vi ste dobili neki podatak koji je 370, 80. I ja sam taj podatak dobio, ali uvek ono kao... Daj Bože da nije tako. Uvek ono kao činim oko 300 miliona. Kao čini mi se bit će možda povoljnije. Od onoga najnepovoljnijeg povoljnije malo da bude. Morat ćemo da jurimo projekte i to će biti u svak slučaju veoma značajno. E sad, juče su bili, počinje ta neka sad serija toga, naša stvarnost je realna, hajde da ne kažem surova, juče su bili radnici Suka, pretpostavljeno će pokucati neki drugi, situacija u nekim firmama je veoma teška, čujemo da se i u Tigru dosta toga prelama,
da će navodno vlada da pomogne, pa u tom smislu vi ste primili juče radnike SUK. Tačno je tako. Progresovci imaju probleme. Tačno tako. Vidite, ono sve što je Agencija za privatizaciju, vlada Srbije i tako dalje, sve to što su loše odradili, sad se to potek pokazuje. Kako vreme prolazi, situacija postaje sve teže i teže. Nije to samo u Pirotu, to je, čitam i možemo pročitati svi u novinama koliko je to stotina firmi i tako dalje na način koji se treba rešiti, i kad to pogledaš u broju radnika, to je stotina hiljada sigurno radnika koji na neki način treba regulisati. Kako će to biti regulisano, ja stvarno, da budem iskren, nije mi ni jasno. Jer kad juče u razgovoru sa SUK-om, oni su to mogli da reše možda u jednom izvršnom postupku pre ovoga, pre dolaska na sud. Možda su prodajom imovine i tako dalje, pojedinačne, ovakve, nakve, možda mogli da rešavaju ta neka svoja potraživanja. I oni su sami kao radnici, sami dosta tome doprineli, uz saradnju sa advokatima, koji ih verovatno nisu dobro ni savjetovali, i prekinuli taj način. I sad je to na sudu. Sad sud donosi odluku. Oni ukupno duguju, da kažem tako, za potrebe radnika negde oko 60 miliona, da bi izmirili sve svoje obaveze, potraživanje radnici. Zatim svi ovi ostali poverioci i tako dalje, negde oko 140 miliona. To je ogromna para. A recimo zadnji tender koji je bio dat za prodaju SUK-a je 15 miliona i 600. Sad tu u načinu isplata, bez obzira da li to 15 ili 30 ili bilo koliko para se dobije za prodaju, od prodaje ima rangiranje. Država je broj 1, radnici broj 2, ostali su svi broj 3. Ko se kako namiruje? I sad pogledajte u ovoj konkretnom slučaju SUK-o, država sigurno potražuje više od 15 miliona dinara. Šta je sa radnicima? Nema ih nigde. Opet će radnici na neki način preko suda morati da stvaraju svoje pravo. Jer tu mi, stvarno, niti možemo da utičemo na sud, niti možemo pogotovo da utičemo na Agenciju za privatizaciju. Niti imate neka prava konkretna? Ne, nikad. Ja uvijek se vraćam na period ATP-a. Bila privatizacija, poništavanje privatizacije. Kad smo mi bili toliko aktivni da poništimo tu privatizaciju, jer ne ide, ne funkcioniše, radnici potražuju i tako dalje, ne ulaže se. Znate koji odgovor sam ja lično dobio u Agenciji za privatizaciju? Mi, vama kao opštini, nismo dužni da damo nikakve podatke, niti u obavezi da bilo šta da vam kažem. Šta onda dalje? Kako da postupamo dalje? Znači, nema dalje. To je barijera. I to se uopšte i do sad nije promenilo. I kako ste se rastali? Rastali smo se na psovku. Tako smo se rastali. Oni su bili ljuti, šta ili... Pa oni nisu hteli da razgovaraju uopšte. I na psovke smo se rastali. A šta opština može da u ovom trenutku da eventualno ponudi, da kontaktira gore, da... Pa mi non stop tražimo mogućnost za kontakt. To je državna stvar, to je agencijska stvar, to je ovo. Nemate pravo da se mešate. Nemam pravo da se mešamo i tako dalje. Realno bi bilo da ako se prodaje neki objekt, neka firma ili bilo šta, da se kaže opštini, zainteresovani su ti, ti i ti. Pa možda ih i mi znamo. Kao i ljude, kao firme. Pa kažemo, ovi su možda, ok, oni hoće da produže rad te firme, znači hoće da se bave tom delatnošću, koja se ta firma do sad tako što se prodaje bavila, pa kažu, dajte da nju nekako gledamo, da ona to uzme jer će nastaviti rad. A ne, sami smo svedoci, kupovano je sve ono, daj da kupim pa ću posle da preprodam ili ću od toga da napravim garažu ili ću da napravim tamo magacinske prostore, gde ću nešto da iznajmljujem. Mislim, to niko nikada nas nije pitao. I radnici Progresa isto, ne znam da li su oni dolazili kod vas. Poranije su dolazili. To se razvlači dugo. To je isto i sa niskogradnjom. Ja sam bio tamo da snimam, neko je došao, navodno je poverilac, da onu dizelicu jednu je oborio i počeo da seče. Radnici su zaustavili da se to ne radi.
Jeste u toku, je znate to? Ne. Eto, i to je još jedna, pod navodnicama, zabava koja direktno radnike uzdravila. Mislim, samo dizalicu koja je bila tamo kod bolnice, koja je pretjela opasnost da padne, da. To smo, da kažem, našim sredstvima... Oko Senjaka. Da, oko Senjaka, znam. Da. Dizalicu, mi smo samo to spustili dole, jer to nije naša imovina, nemamo pravo ni da bilo što uradimo. Gospodin predsjedniče, ulazimo u finiš godine, sredine novembra, imat ćemo onu svečanu sednicu, ali do tada šta se sakupilo od materijala, od papira, što treba rešavati, da li će biti neke redovne sednice, moće biti nekih varednih aktivnosti? Upravo sada 20. ćemo imati sednicu skupštine, gde bi trebali, znači 20. to je sreda, da kažem preciznije. Ovo ekskluzivno objavljujete, to još nisam objavio. Da, još nisam objavio, nikola se. Znači izveštaj o budžetu za period 1.9. što ide obaveza. To je redovna obaveza. Redovna obaveza. I možda druga koja je ovako najinteresantnija, to su izmene i dopune odluke o budžetu, ili drugačije rečeno rebalans. Šta taj rebalans predviđa? Predviđa da, ja ga nazivam uvijek i šupljeg u prazno. Znači, sa jedne pozicije na drugu poziciju. Imao pare na ovoj, nisam je trošio, ajde sad, ali fali mi na ovoj drugoj, pa da ih malo ispreturamo, razumiješ, da bi mogli da to funkcioniš. A ko će to dobiti, odakle će se uzeti? Nema, budžet je toliko, u jednom košu su te pare i one se sve samo unutra. Igrate na malom prostoru. Na malom prostoru, mali futbol neki. I to na male guliće. Nema ništa grandiozno. I rezultat mali, sitne pare. Ima čak izmena i programa i plana i tako, to je sve neka vrsta u okviru toga rebalansa i tako. Znači, ide kraj godine i sad to se sve usklađuje da bi... Da se ispegla, kako vi kažete. Kako mi kažemo, da se ispegla. A koje pare u igri? Ma nisu neke pare u igri, pare koje imaju na poziciji već, primjer, radim za školstvo 3 miliona dinara, nisam ih potrošio jer nije bilo potrošio, pa prebacujem na socijalu ili nešto drugo. Eto, to je. Samo u okviru tih istih sredstava, ništa da je došao neki priliv. Konkretno kome ćete prebaciti? Jer u ovoj godini je 90 miliona smanje budžet u odnosu na period koji je prošle godine. Da, iz transfera. Iz transfera, tako je. I sad šta tu možemo da radimo? Znači, jednostavno kažem prebacivanje priliva. A konkretno se zna da je... Ne zna se još. Još, dobro. Idemo dalje. Zatim ima odluke, izmene i dopune odluke programa korišćenja sredstava Fonda za razvoj poljoprivrede. Tu je usklađivano sa ministarstvom, pa kaže, može ovo da plaćate, to se smanjuje. Pa može da plaćate ovo ovako, ne može da plaćate seljacima ovako, jednostavno mora da kaže cirkus. Cirkus, ali evo, imat ćemo i prilike da čujemo na samoj skupštini, pa ćemo to da vidimo. Ima komasacija, berilac i izvor. Tu ima 4 tačke koje su vezane, znači jedna odluku o komisiji. Da, to su tehničke stvari, ali je suština veoma značajna. Ali mora da se prođe, da, mora da se prođe i to je vrlo korisna i lepa stvar, mada ne tvrdim da neće biti problem. Jer čim uđe to u raspravu sa ljudima, pa ovome se oduzme 20 ari odavde, drugome se da, pa svi zadovoljni, pa nezadovoljni, i to je pokazalo i vreme ranije. Kažem, ja skoro 30 godina sam u ovom poslu, o komasaciji se stalno pričam. Tačno tako. Nešto komasirano, pa nešto nije bilo dobro, pa sad ponovo, ali dobro, neka se iskoristi što može. Zatim ima odluka o nepokretnostima koja na teritoriju opštine, da se vidi koliko, s čim opština raspolaže, s kojim nepokretnostima, da se to jedan puta stavi u red, da kažemo tako, i da znamo šta imamo, šta nemamo. Znači, tako jedna odluka će biti. Odluka iz imovinske pravne oblasti, ispravka granice i tako dalje, možda jedno od najinteresantnijih, to je 1. maj i opština. U okviru 1. maja, gde je 1. maj sad ulazi u slobodnu zonu, sistem slobodne zone, na zahtevi Slovenaca i tako dalje, koji to hoće da, povoljni se da koriste slobodne zone, i sad tu treba neke granice, neke ograde staviti. Po sadašnjem stanju na terenu jeste da je to nešto na cik-cak bi bilo i sad mi smo tu želili da napravimo crtu, pravu liniju, pa sad tu jednome se uzima 5 ara, drugom se daje 5 ara, pa kad se pogleda, 0-0. Znači, samo to je
Oko toga se radi. Više su to tehničke stvari. A više tehničke stvari, znači tu para nema, nema prodaje, nema ovoga, nego jednostavno metar za metar, tebi malo ovamo, meni malo tamo i tako dalje. Otprilike tako mu to dođe. Zatim ima odluka o stopama poreza na imovinu u opštini, ona svake godine se donosi, pa i ove godine. Vidjet ćemo kakve će biti. Zatim odluku o određivanju zona o najopremljenije zone grada koje su i tako dalje na teritoriju opštine Pirot, pa će se i porez zonirati, da kažem tako, neka opterećenja prema... Po zonama. Po zonama. Zatim ima odluka o stopi amortizacije u opštini Pirot za koju se umanjuje vrednost nepokretnosti osim zemljišta, koja čini osnovicu poreza na imovinu obaveznika koji ne vode poslovne knjige. Poslovne knjige. Da. Šta bi to značilo otprilike? Poznato je da to mi najčešće u Pirotu radimo kad otvaramo, hajde da pođemo u trgovine, otvaramo neku trgovačku radnju, kupimo kuću ili nešto, otvaramo trgovačku radnju, ali kupimo na svoje ime. Ne kupimo je na ime naziva zanatske te firme, nego je kupimo na svoje lične ime. Znači, nema ono DDO i šta ja znam, sa ograničenom odgovornošću i tako da. Na taj način, ko je kupio, recimo, na ime firme, on ima pravo da smanjuje amortizaciju vrednosti godišnje, koliko je to stopa amortizacije. U ovom slučaju, kad kupite na svoje ime, tu nemate pravo, to je privatna vaša svojina. E sad, šta se dešava kad se zatvaraju firme takve, ili radnje, ili bilo šta? Onda od čega da se naplati ono što nije naplaćeno? U ovom slučaju naplaće se od imovine njegove lične koje ima. Znači, od matičnog broja, ko taj matični broj nosi, pa će od njega se naplaći. Znači, tu je to nešto vezano. Ima odluka o prestanku važenja odluka o odobrenju posebnih pogodnosti za rad novih korisnika slobodne zone. Mi smo jednu svojevremenu odluku doneli za korišćenje dela sredstava iz poreza na dohodak. Međutim, to smo pokušavali da odradimo i to ne ide tako baš. Jer sav porez iz dohotka koji se stvara ide pravo u državi, pa država nama daje onda. Znači, trebalo bi država pravo donese takvu jednu odluku, pa da izvrši preraspodelu sa odlukom našom i tako da je to dosta komplikovano i to ne žele i neće tako da razmišljaju. Znači, moramo to da ukinemo, jednostavno da nam ne stoji kao mogućnost, jer to možda neko da koristi i da kaže, a vi ste to običali, vi to imate, sprovedite to, u stvari, a mi smo u nemogućnosti da to sprovedemo. Nije da nije dobro, nego u nemogućnosti da to sprovedemo. Ima jedna odluka isto o određivanju lokacija radiobaznih stanica na teritoriji opštine Pirot. Šta je sad tu suština? Sećamo se tamo kod radnika i tamo gde smo postavljali one stup, pa je tu bilo drž ne daj, pa stup, boće biti, pa negodovanje i tako dalje. I tu je negde on, ne znam, te neke mere 150 nekih decibala ili čega ili ne znam nija. Sad su oni počeli sami PTT i koje to sve radi, na te iste stubove da postavljaju daleko, daleko jaču snagu. U redu da se postavlja ta snaga negde u brdima, van zone naseljenosti i tako dalje, to je ok, to nema niko ništa protiv. Ali imaju recimo jedan zahtev da čujem da hoće na solitar da postave ne 150, nego 8.500. Što znači da bi sve ovo bilo u drugu ukinuto, ali to je bilo glavno. To već ne može tako. I svi se slažemo u tome da se tu napravi studije, da oni prvo napravi studiju, da vidimo ugroženosti, jer jedino tako možemo da zaštitimo, da kažemo ljudima, evo, studija kaže da to ne ugrožava nikoga. Znači, mi kad idemo trgom, da znamo da to ne ugrožava nas kao građana. Znači, neke mere moramo odraditi da bi mogli da zaštitimo, bez obzira što da li PTT se, ili kako se zovu, ljuti ili ljuti, znači moramo voditi računa da se to odradi. Dalje imamo donošenje odluke o izmeni dokona odluke o osnivanju javnog preduzeća radija i automatski statut javnog preduzeća. Kada smo donosili, usklađivali odluke javnih preduzeća po novome zakonu, kao što je komunalac, toplana, vodovod i tako dalje,
Na neki način je Radio Pirot javno preduzeće. On je ostao, pa bit će prodat, pa neće biti prodat. Mi smo se nadali da će onda ode u privatizaciju, da će biti prodat i da ne idemo sa tim odlukama da ga ne usklađujemo, nego postoje jednostavno prodat i nemamo više sa tim ništa. Međutim, to čak ni zakon iz te oblasti još nije donesen. Tako da je vrlo teško i ne zna se ni kad i ni kako i na koji način će to biti privatizovano. Tako da mi moramo da uskladimo praktično te odluka kao javno preduzeće sa novim zakonom koji... To je pitanje statuta, pitanje izbora direktora, konkursi i tako, kao što su i ova sva javna preduzeća pošla na isti način. Znači, tu sad neće biti upravni odbor, nego će biti nadzorni odbor i tako da. Znači, to nam je zaostalo i to moramo da odradimo. Šta imamo dalje? Donošenje odluka o visini naknade za rad članova nadzornih odbora javnih preduzeća, o visini stimulacije direktora javnih preduzeća po zakonu. Mi ne izmišljamo toplu vodu, nego ovaj zakon, kako kažem, mi ga moramo sprovoditi, poštovati. Nadzorni odbor mora da ima neku nadoknadu. Kolika će ona biti, još ćemo da vidimo. Tu obavezu to javno preduzeće mora da plati. Pretpostavljam, zato su i sklonili upravne odbore koji su bili brojično jači i da je samo ostao nadzorni odbor koji ima tri člana. Dva iz od strane opštine i jedan od strane kolektiva. Ali bez obzira odakle su, znači oni moraju biti na neki način plaćeni. To će biti neka nadoknada koja neće biti, pretpostavljam, toliko visoka i velika. I sad imamo direktora koji je na čelu tog preduzeća. Zakonom se kaže da direktori su menadžeri i kao menadžer ima pravo da bude i plaćen. Dodatak menadžerski. Menadžerski dodatak neki. Taj dodatak može da bude na osnovu uspeha same firme. Znači, ako je firma uspešna, samostalna, završni račun je potpuno ok, on može da ima neku vrstu stimulacije. Vidjet ćemo da li će to biti mesečno, na 6 meseci, na osnovu rezultata, preseka stanja i tako dalje. Ja ovog trenutka ne mogu da kažem, jer ne znam još stvarno, nismo se ni maksimalno dogovorili, ali imat ćemo sigurno do skupštine predlog koji i na koji način će to biti. I da li će to biti 30, to je jedan maksimum koji je zakon dozvoljava. A sad veće može da donese, opštinsko veće može da da predlog na... po završnom računu ili po 6-mesečnom izveštaju, ako je neko preduzeće poslovno pozitivno i taj rukovodilac ili menadžer možda kaže, možemo da bude 20% jer njegov je rezultat takav i takav. O tom počne. Nakon toga ćemo imati odbornička pitanja. Kojih uvek ima. Kojih uvek ima i uvek nešto se pita. Dobro što se pita i treba se pitati, a vidjet ćemo kasnije što će biti. I to će biti poslednja sednica do... Biće još jedna sednica, pretpostavljam, u decembru mesecu. Radna pa svečana. Radna pa svečana, a to će biti budžet, usvajanje budžeta, o kojima smo pričali. I onda će biti ta svečana. Obično ona i ona bude radna, 28. i onda onaj svečani deo koji je povučaju i tako da. To bi bilo to. I za kraj, samo da vas pitam, menja nam se priroda ovde, ali će biti dobro. Koridor se gradi, došle su dve nove firme koje rade, Rubau i Aktor, ovde čekamo tender tog što je radila Alpina. Dosta toga se događa tu oko nas, menjaju se neke navike ljudi, nekim ljudima se nešto događa, neki se uznemiravaju, ali je sve ovo ipak ima dobar cilj, da se napravi koridor koji će nama mnogo značiti. Mene interesuje samo jedan detalj, u kojoj meri imate kontakte sa tim ljudima iz Aktora, iz Rubaua, imate li saradnju, da li oni nailaze na probleme, da li vi nailazite na probleme, kako se to rešava, jer je zajednički cilj da konačno dobijemo koridor. Za one probleme koje oni smatraju da lokalne samouprave mogu da pomognu i da reše, oni dolaze tu i sve što im je, mi što možemo da rešimo, na zadovoljstvo svih i njih, i nas, i građana, i prvenstveno, mi i rešimo. Većinu slučajeva to rešava država, odnosno Putevi Srbije, koridor i tako dalje.
koji imaju svoj nadzor i te probleme rešavaju u hodu, kako i na koji način, ja sam ne znam, ali ih rešavaju, jer to se vidi kroz sam rad. Čujem da je to bilo imenjski odnos sa problemama. Kod miniranja Sarlaha također neki odnos nije sve izmireno od imovinskih odnosa. Da, ali sigurno će to biti urađeno, jer nema toga što neće biti izmireno. Ja samo nalazim svima njima zamjerku, ali ne možemo doći ni do koridora, jer oni su svi začaureni i kao beli medvedi zaštićeni. A to je zbog puta ovoga, starog puta, da kažem, za Palanku, gde ja lično mislim da su ga mogli osposobiti i da preusmere saobraćaj mesec dana. Da prvo to urade, pa onda? Pa mesec dana da preusmere saobraćaj na taj put, da sve ovde što imaju da miniraju, da počiste pored ovoga puta, da očiste i da kažu, e, sad posle mesec dana, izvolite ovim putem postojećim, idemo dalje. Ali za to vreme bi išli ovim putem, a prethodno moraju da srede ovaj put. Mi smo mislili da ćemo tu iskoristiti nešto, međutim, niko smo... Jeste tu preduzimali, sve smo, pisali? Sve smo pisali i prepisivali i tako dalje. Ja bih vas zamolio da mi date onu kartiju, pa ću da vidim nešto da vam pročitam. Moguće da... Moguće da... Aha. Recimo, upućeno i poslanicima, gospodinu Todoroviću, gde... Ja mogu da pročitam prilike šta je, kaže, sadržaj predstavke koje sam ja napisao tog i tog datuma i on sad daje odgovor gde on traži na koji način bi to moglo da se reši, a to je da Skupština donese odluku da taj put treba se radi koji nije naš, pa da se onda održi sastanak u Skupštini Srbije, odnosno u nekom poslaničkom klubu gde bi on nekim vezama doveo ljude da čuju to što mi hoćemo i tako dalje. Mislim, to je jedna nebuloza. Evo, to je, možete da ga kopirate i da ga uzmete i da, pa kad vam treba da pročitate, ako je to odnos prema stanovništvu iz kojeg on potiče, onda svakom u čast. Hvala za razgovor. Hvala i vam.